10 učenika tehničke škole u Pećincima koji su u junu završili školu dobilo je posao u kompaniji Robert Bosch u Šimanovcima gde su tokom školovanja imali i praksu. Mnogo mi je bilo lakše kad sam otišao tamo i kad sam sve to video u praksi. Praksu smo obavljali u Boschu, tamo ću raditi u odeljenju PKO-a programiranja. Kompanija Robert Bosch Srbija među prvima se uključila u projekat uvođenja kooperativnog obrazovanja u Srbiji. To se pokazalo jako dobro. Znači, učenici na toj prvoj godini dobijaju praktičnu, teoretsku nastavu, dok na drugoj i trećoj godini oni su pohađali praktičnu nastavu u našoj fabrici za proizvodnju sistema brisača u Pećincima. Projekat je realizovan u okviru javno-privatnog partnerstva između kompanije Robert Bosch Srbija, Giza i opštine Pećinci. Im kommenden Schuljahr werden wir U novoj školskoj godini imat ćemo priliku da sarađujemo sa 15 škola širom Srbije i uz 400 učenika koje smo uspeli da pridobijemo za ovaj model obrazovanja, novih 400 se upisalo u narednoj godini u ova tri obrazovna profila. Upravo zato smo i prihvatili ovaj sistem obrazovanja jer želimo da se naše deca školuju za konkretne firme, za konkretne zanimanja, a ne za evidenciju Nacionalne službe za zapošljavanje. Ovo je prva generacija obrazovnog profila industrijski mehaničar. Moram reći da je ovaj profil industrijski mehaničar deficitaran i kod nas i u svetu. Trenutno je dualnim obrazovanjem obuhvaćeno preko 1000 učenika u Srbiji. Imamo dobre primere poput ovog u Pećincima i u Požegi i u Vladičinom Hanu, od skora u Vlasotincu, Lazarevcu, u Subotici, širom Srbije. Novi radnici će u fabrici za proizvodnju sistema brisača kompanije Robert Bosch u Šimanovcima početi da rade već od polovine jula.